bajkere. U Kruševcu su je ovog vikenda najavili predstavnici 2 motokluba. Kako je protekao skup i šta poručuju oni kojima je vožnja na 2 točka praktično način života, to će vam reći reporterka jutarnjeg programa Ljiljana Raičević. Ljiljo, vidim i ti si na dvotočkašu. Jesam na dvotočkašu, ali uslovi za vožnju nisu baš pogodni jer u Kruševcu od jutros pada kiša, doduše sada nešto slabijeg intenziteta. A što se tiče otvaranja regionalne sezone, otvorili su je bajkeri i ljubitelji motora iz Paraćina i Kruševca, defileom u centru grada, vožnjom do Ćelijskog jezera i naravno druženjem. Kako su nam rekli, cilj im je da ukažu na motoriste u saobraćaju, bezbednost i značaj edukacije mladih. Da kažemo da su zaista na svojim moćnim mašinama prošli gradom Kruševcem i da su, da kažem, na neki način promovisali svoj stil života koji predstavlja jedno zajedništvo i humanost. Pa da ih čujemo. Stalno imamo taj deo dogovora u motoklubovima oko tih humanitarnih akcija. Ja da naglasim, mi smo zadnje 3-4 akcije imali. Zadnja je bila 22. marta. Moto žurka, skupili smo veliku količinu novca za donaciju jednog deteta. Manastir Sveta Petka odneli donaciju pristojnu, da sad ne pričam koja je cifra u pitanju. Obezbedili video nadzor u gradu gde je najkritičnija tačka oko srednjoškolskog centra, gde nije lepo bilo obezbeđeno i to je naša čista donacija. Ne idemo sa velikom reklamom toga, ali na svakih 2, 3, 4 meseca imamo određeno za te donacije. A naravno odazivamo se za bilo kakvu nezgodu, za davanje krvi, imamo to stalno. Kad god nam izađu ta 3 meseca, onda idemo stalno to dajemo. Nekad u drugim klubovima, nekad kod nas pravimo akcije. U ponedeljak smo imali isto jedno dete koje je želelo da bajkeri dođu na rođendan, tako da je 10-ak motora otišlo sa poklonom tamo, oduševili su, vozikali malo decu tamo gde je bilo bezbedno. Sledeće nedelje, odnosno u subotu pred Uskrs, isto učestvujemo sa turističkom organizacijom Kruševca u Dino parku gde donosimo jaja, deca da farbaju, bit će motori izloženi, da deca može da dođu da se slikaju. Neki ljudi se rode da budu bajkeri, jednostavno su rođeni tako. Prvo druženje, vožnja, adrenalin, putuje se svuda, stiču se nova prijateljstva, ne samo po Srbiji, po čitavom regionu, pa ima uslova po Evropi. Svi se poštujemo tako što smo međusobno svi braće i sestre, bukvalno poštovanje maksimalno, svi može da se oslone u svakom momentu jedan na drugog, ali ono što kažem, svakog vikenda mi imamo ta druženja, vozimo se, družimo zajedno, svi se znamo međusobno, koliko god nas ima sad 1000 ljudi, svi se međusobno tu znamo, bar površno, ako ne lično. Jednostavno strast i ljubav prema putovanjima, prema slobodi, ali ne ono sloboda da radiš šta hoćeš, već sloboda da ne radiš što drugi žele, već da si sam svoj, da imaš neki svoj pravac, znamo kuda idemo i tako. Čuli smo bajkere iz Kruševca i Paraćina u narednom periodu jer nam predstoji letnja sezona. Viđat ćemo ih češće na našim putevima. Za kraj našeg uključenja da kažem da je u Kruševcu toplo, ali da kiša i dalje pada. Hvala ti, Ljiljo. Kišovito vreme i jak vetar su i još